znamo da imate kadrovski problem. Kako je trenutna situacija, znamo da je opština nedavno donela odluku o specijalizacijama, finansira veoma često upošljavanje nekih lekara, ali kakav je presek trenutno? Pa, znamo za zabranu. Loše je praviti trenutne preseke, jer oni ne oslikavaju pravo stanje. Se menjaju. To se mora gledati dinamično, sa nekim makar kratkoročnim predviđanjima za naredni period. Inače, trenutni presek kaže da je kadrovska situacija u Pirotskom domu zdravlja dobra. Ali uzimajući u obzir starosnu strukturu naših lekara, posebno specijalista, posebno u dve vrlo značajne službe, kakva je pedijatrijska služba i ginekologija, mi možemo reći da već u ovom trenutku imamo loša predviđanja za kratak vremenski period unapred. Kad to pričam, a spominjao sam to u više navrata i u prethodnom periodu, računam na to da do kraja ove godine tri koleginice sa ginekologije mogu otići u penziju. Da li će iskoristiti to svoje pravo, zakonsko pravo ili ne, o tome možemo razmišljati, ali mi moramo računati sa tim da one ovog trenutka mogu napustiti posao, dati otkaz. A da li imate rešenje? U pedijatriji su dvoje, odnosno dve koleginice koje mogu napustiti pedijatriju ovog trenutka, jer postoji taj zakonski uslov za odlazak u penziju. Mi rešenje nemamo. Rešenje nemamo. Rešenje se nazire za nekih dve ili tri godine. Naime, dve koleginice su na specijalizaciji iz pedijatrije i dvoje kolega je na specijalizaciji iz ginekologije, ali oni će se vratiti tek za dve do tri godine. Ukoliko nam se desi ova nemila situacija koju sam malo pre spomenuo, da u ovom trenutku dobijemo otkaze ovih spomenutih kolega, ove dve službe će biti u problemu da organizuju posao. Ono što je uradila lokalna samouprava, to je jedan pokušaj da se malo ublaži ovaj potencijalni problem koji će se javiti u narednom periodu. Tako da ja pozdravljam tu dobru nameru da se isfinansiraju tih pet volonterskih specijalizacija koje su po odluci Ministarstva zdravlja u ovom trenutku deficitarne u Republici Srbiji. Mada moram odmah da se ogradim i da kažem da ne treba praviti generalno preseke na nivou države, nego treba gledati svaki region ponaosob i specifično. Ono što je možda deficitarno u Beogradu, nije deficitarno u Pirotu i tome slično. Recimo, ono što je bilo interesantno za Pirot, a ispostavilo se da to tako nije na teritoriji Republike Srbije, to je specijalizacija iz ginekologije. Za kratko vreme, zahvaljujući specifičnoj situaciji u Pirotskom domu zdravlja, a i u Pirotskoj bolnici, ginekologija za kratko vreme može biti problem u smislu organizacije posla i u dispanzeru, a i na odeljenju ginekologije i akušerstva.